Mač! Konačno da sam našao nešto dobro i... Šta? Danas u ovom videu sam ubacio najveći tool-level u Minecraft i jedva čekam da vam pokažem najveći mač. Ovo će da bude prezabavno, tako da obavezno ostanite do kraja, a mi hajde odmah da krenemo da vam pokažemo sve ove stvari. Odmah ću da vam pokažem najveću sekiru, zato što nam treba mnogo drveta na početku, tako da trebamo da skupimo ove ovde logove. Tako da ljudi, da skupljamo logove, imate 5 sekundi izuz, znači imate 5 sekundi da ostavite like i subscribe. Idemo brzo, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Razvalite like, razvalite taj subscribe i ako uspete, napišite jesam dole u komentarima, dobijete srce na komentaru i pozdrav u video. Veliki pozdrav za ove legende ovde. Ok, e sad, ono što nam treba da napravimo ovo ovde je crafting table. Ok, imamo crafting table i treba nam još jedan ovaj ovde log. Zašto? Sad ćete da vidite kako se pravi najveća sekira. I možemo da napravimo najveću sekiru od svih stvari. Znači od irona, diamonda, stona i drveta. I sve su bolje i bolje. Sad, također to sve važi i za mač i za sve ostale stvari. Tako da idemo prvo sekiru da napravimo. Ona se pravi ovako. I pogledajte kako izgleda ova sekira. Sad sigurno pitate, Luksi, pa šta može ova ogromna sekira? Evo ovo, pogledajte sad. Jesi spremni? Da, ovo se desi sa dva drveta. Znači može da sruši i dva drveta odjednom. Znači ovo zaslužuje like, ljudi. Znači kod koga vi ovo vidite? Znači ovo vidite samo kod mene ovde na kanalu. Znači dva drveta odjednom može sekira da sruši. Ajde da uzmemo nekoliko komada. Ok, evo uzeli smo još jedno drvo. I bukvalno, ok, znači imao sam nula malo pre. I pogledajte sad koliko imam. 25 komada. Ovo je prebrzo. Ovo je bukvalno previše brzo. Ok, idemo sad ovdje do sele, mislim da će mi ovo biti dovoljno drveta za ceo video. I sad hoću da vidim ovdje u selu neku hranu da nabavim. Da li ovdje negdje ima... Da li ovdje negdje ima hay bales? Evo ga, tu su hay bales. I ajde da provamo da napravimo najveći hoe u Minecraftu, da vidimo da li radi. Op, ok, evo ga. I imamo najveći hoe u Minecraftu. Ajde da srušimo ovo. I šta se desi? Ovo hoe ruši sve. Srušio i sand, ok, ajde da pokupimo sve ove hejove, ok, evo ga ovako, to je to super, imamo 17 komada 18, da li će biti dovoljno, mislim da hoće, mislim da hoće, ok, to je to, evo ga ovako, 26 komada, e sad će tek biti dovoljno, sad uradimo, ne može ovako, bravo Luksi, moram prvo ovo da uradimo i onda poslažemo i uradimo ovo, bam, to je to, imamo dovoljno hrane za ceo video, ne trebamo da se sekiramo, e sad, treba mi pickaxe, kako ćemo pickaxe da napravimo? Pickaxe ćemo da napravimo ovako i to je to, sad imamo i giant pickaxe, znači hoću sad da, čekaj, molimo se sve srušilo, vi mene svezate da se ovo sve srušilo, ok, hoću sad da uzmem stone, da napravim malo bolje stvari, sorry, evo ga ovdje imam iron, bukvalno, čekajte, gdje je iron, evo ga ovdje iron, koliko imam irona, čekaj da vidim, imam 4 komada, meni treba 3 blokova irona kako bi napravili ovaj jači pickaxe, ali mislim da mogu da napravim sad trenutno jači pickaxe od stona. Ne može cobblestone, nego vjerovatno stone mora to biti. Da, moramo da ispečemo, ja mislim, stone, tako da to ćemo da uradimo. Ajde. Ok. Ovako. I ko je to postio? Villager je postio blok, ladno. Ok, ništa. Ne, trebam stone da pečem, ok. Nek se peče to. A mi trebamo da idemo da nastavimo da kopamo ka ovoj strani. Sad će pane pesak na mene, nemoj molim te. Ok, dobro. I još irona. Pogledajte vi koliko ja stvari ovdje imam. Ja ne mogu da verujem koliko stvari imam. Ništa, sad samo kopamo. Bukvalno kopamo samo. I ja kopam 200 blokova odjednom. I već mi je vjerovatno pun inventory. Da, o ovome vam pričam. I ovdje imam irona. Sruši ovo. Ok, to je to. Iron je tu. I ovo je samo tek tier 1 pickaxe. Zamislite kako će biti ovi jači pickaxe. Kad dođemo na tier 2 i tier 3. Nevjerovatno ima da bude. Ajde vidimo da li se ovako stvarno ovo pravi. Ok, ovako, i uradimo ovo, ne pravi se ovako, tipa od cobblestone-a, ne, nije ovako, ne znam kako se pravi ova glupost od ovog vudena, ne vudena, stone-a. Za početak mislim da ćemo napraviti običan samo, pa ćemo onda da samo skupljamo irone i onda da napravimo, kako se zove, jači. Ok, daj mi to, giant ćemo da slonimo malo sad sa strane i sad nam treba dosta irona, znači treba nam... Tipa oko 30 irona, a ja već imam koliko, ajde vidim, imam 18. Ok, mislim da će ovo da bude lagano, znači sad samo kopam ka dole, bukvalno samo kopam na dole, ima da nađem sve. Sam ovdje još naš irona, pećina, evo i creeperi, ovo je pravo vreme za giant sword, ovo je pravo vreme za giant sword. Ajde da pokupim ovaj stone ovde, dok idem da napravim giant sword, idemo da vidimo kako će onda izgleda kada se budemo borili protiv creepera, šta će, sad će njima da udari, šta će njima da uradi sa jednim udarcem. Ok, ajde penjamo se gore, brzo Luksi, to je to, nice bro, ok ovako,
i pravimo najveći sad trenutno mač. Ne može ovako spraviti, mora, čekajte, šta nam treba, treba nam logovi. Ok, mora ovako, i gdje je sad on? Gdje? Vladno mi je nesto iz inventorija, vi mene zezate, stanite, moramo iz početka, znači ovako, i ovo ide tu, i uzmemo ovo. Giant sword, ajde da vidimo šta možemo s giant swordom. Gdje su creeperi, stari? Gdje su ovi creeperi odavde? Jesu pobjegli dole? Jesu pobjegli dole, jesu se uplašili? Evo ih ovdje, ajde da vidimo šta može. Ne može ništa. Ovo izgleda nije najveći mač, mislim najveći jeste, ali da li je najjače pitanje? Ne, ja ću poginuti, moram brzo da bežim gore, fali mi još malo irona kako bi završio onaj projekat, tako da bolje ja da uzmem irone. Okej, mislim da ovaj ovdje giant, ovaj sword od ovog bre Buda nije baš nešto najbolji. Okej, ajde da pokupimo i ovaj od iron, mogu ovako da ga pokupim, okej, super. Penjamo se gore, idemo sad do kraja, izađemo i creeper, okej, nemoj da eksplodiraš. Ok, treći udarac, četvrti, ok, to je to. Kuda da izađem sad ja? Moram da pravim put. Ok, to je to, super. I sad trebam i ovo da pokupim, ajde daj mi ovo. Opa, to je to. I ovo. Ok, odlično. Mislim da sad imam dovoljno stvari da napravim najveći bukvalno pickaxe u Minecraftu. I najveći mač i najveće sve ostale stvari. Ok, ajde daj, moram da pečem sad ove stvari. Znači trebam stavim iron, 36 komada iron imam. A nemam uglja. Da li je moguće da sam sve prokopao, a nisam dobio ugalj? Ok, evo ga ovdje ugalj, tako da moram sad ovako da uradim. I opet nisam prokopao ugalj, ti mene zezaš. Ok, evo ga, sad jesam. Ajde, to je to, coal, imam coal kod sebe. Super, i ajmo. Nice, ok, to je to, mislim da će sad ovo biti dovoljno da ispečemo sve, uzet ćemo i ovo odavde. Inače, ljudi, na kraju klipa ću vam ostaviti jedan video koji obavezno možete da pogledate. Snimio sam ga u saradnji sa Njambom. Tako da obavezno bacite pogled na taj video i bacite tamo subscribe na njihov kanal. Znači tamo će se isto vidi. Tako da, ok, to možete da znate. Tako da idemo sad, iđemo ovdje ispred i idemo da stavimo da se sad ovo sve prži. I ovo će da bude neverovatno. Ok, stavljamo ovo ovako i sad možemo da čekamo. A dok čekamo, možemo da iziđemo napolje. Evo napravimo ovako mini platformicu za izlazak. Ok, i... Seljani su se iznervirali, hoću da sad probam da je raštistim cijelo ovo selo, samo da ga uništim. Gleo, bam, nestalo. Ne, bacio sam ovo najveći pickaxe, neću da ga bacim. Uzet ćemo to i treba nam spade, nam treba za ovo, ajde da napravimo lopatu. Bum, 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 ovako se pravi. I opet nisam dobio zato što nisam imao slobodnog inventorija u ruci. Ok, ovako, to je to. Ne, napravio sam pogrešno, ljudi kog sam ja loš, spade se pravi ovako. I... Opet nisam dobio. Stavite, poludeću. Ovako, ovako. To je to, uspio sam. Ajde im se do. Ne, vi mene zezate. Daj, vi mene zezate da ovako brzo čisti. Pogledajte ovo. Ok, ovo već ne mogu zato što ovo nije pesak. Ali pogledajte koliko sam ja područje već očistio. Znači, ukoliko radite projekat da trebate da isušite ocean monument, vi ovo možete da izgorzite lagano. Znači, gledajte ovo. Bam. I možete da skupite mnogo, mnogo peska. Brže nego onako obično da skupljete. Ok, ja sam moram da pobacam sve ove stvari, bukvalno sve ovo moram da pobacam i sad ćemo da čekamo da dobijemo koliko, još 28 irona. Ok, imamo 36 irona i sad trebamo da napravimo blokove, ok, imamo 4 bloka. I da li ste spremni da vidite sad ovo šta ću da napravim, znači uradimo ovo i uradimo ovo. I zašto neće da se napravi bre? Ah, pa ne može, zato što trebam ovo da postavim, ali sam glup. Ok, ovako i onda ovako. To je to, slijem giant ovaj iron pickaxe, gledajte sad ovo, gledajte vi sad ovo koja je ovo brzina. Pogledajte vi ovo koja je brzina, koliko ću sad rupu da napravim. Jesi spremni, gledajte sad. Samo gledajte. Znači, skeleton me napada, ali brzo ću mu pobeći. Brzo ću mu pobeći, ne može mi ništa, bukvalno. Okej. Ne. Creeper, ovo je loše. Ubio me creeper. Ne, ne mogu da verujem, ne veze. Ajde vam na brzinu sad pokažemo i sve ove ostale stvari kad sam već umrao od creepera. Znači, uzimamo diamond. Uzimamo netherite, idemo da vidimo od diamonda i netherite-a najveće stvari, znači bukvalno nećete moći da verujete. Ok, golden apple, daj mi golden apple i to je to. Ok, najveće stvari od netherite-a idemo, pošto je to najjača stvar. Ok, ajde ovako, pravimo, ne od diamonda, već od netherite-a luksi, lažeš samog sebe. Pravimo pickaxe, pravimo sekiru, pravimo ovo i pravimo mač. Ok, to je to. Bam, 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 okej, jeste spremni? Game mode, survival. Pojedemo ovo, ajde vidimo koliko kopa ova netherita. A, jao, dva puta više nego ona tamo.
prošlo što sam testirao. A mač me zanima što najviše radi. Summon Creeper. Ok, to je to. Nemojte mi puknete. Ok, čekaj da im. Ne može da one shotuje. A vi mene zezate da ne može da one shotuje. Ok, ovo je waste, bukvalno. A ovaj ovdje. Ok, ovaj sam primetio da može mnogo brzo da kopa i da može mnogo brzo stignemo dole. Pogledajte vi ovo. Ovo zasluži jedan definitivno like i subscribe. Ljudi, bacite pogled na ovaj ovdje video na njam kanal. Ja sam Biluxi, a mi se vidimo. Ćao!